Pozdrav moji dragi agenci svetlosti, nadam se da ste svi dobro ste raspoloženi. Upravo mi se desilo nešto vrlo interesantno i potpuno me onako motivisalo do kraja da snimim ovaj video jer sam mislila da danas neću ni jedan video uspeti da snimim. Nasuprot popularnim mišljenjima, jel? Ljudi. I ja patim od standardne mesečnog raspoloženja ženskog. Danas je jedan od tih dana. I znate već kako to ide, sve boli, potpuno smo naduvani, bloated i u glavi i fizički. I proveravam mail, otvorim mail gde naravno me zatiče beskraj mailova vaših. Hvala svima koji pišu zaista. I prvi mail na koji sam naišla, znači najnoviji koji sam otvorila, glasi ovako: Bok, zovem se tako i tako, pratim vaše videe i stranicu. Tek sam na početku mijenjanja svojih misli i pogleda na život, afirmacije i tako dalje. To jest, stalno se vraćam na početak jer brzo izgubim motivaciju za afirmacije i takve stvari. Ali ovaj put sam odlučila da ću stvarno dati sve od sebe da ostanem u tome. Bravo i samo napred. Znači upornost. Upornost je najveća, ne znam, praksa. Praksa čini svu razliku i praksa je nešto što je najbitnije u cijeloj ovoj priči. Zato što ništa, mi smo naučeni dugo kada ono nešto radimo, da mora iz prve biti odmah ekstra, da mora iz prve da upali, da mora odmah da bude uspeh iz prve, inače odustajemo. Znači, skroz ignoriši ta razmišljanja. Jednostavno, samo se seti da je praksa ono što će stvari izroditi prave rezultate. Znači, 100 puta padneš i 100 puta se podigneš i naučiš kako da se podižeš. I kad naučiš kako da se podižeš, naučiš kako da se lako podigneš. A kad ti je lako da se podigneš iz depresije, iz nekih loših, negativnih padova, za tebe nema granice. Znači, ti si onda na pravom putu i prosto pozitivno razmišljanje ti onda uđe u krv. Mislim, kako kažem, postane tvoja nova navika. Gde sam stala? Da ću sve od sebe da ostanem u tome. Ono što me muči je vrijeme kada dođe PMS. I ja sad čitam ovo i rekao, ovo je pravi video za današnji dan. Ja ne znam ili su tu krivi hormoni ili to u mojoj glavi, ali za vrijeme PMS-a sam stvarno negativna i stvarno se jako osjećam loše i ljuta, živčana i sve me te afirmacije i meditacije koje pokušavam raditi u PMS-u ne smiruju. Čim prođe taj PMS, ja se automatski osjećam bolje i pozitivnija sam i opet lakše radim meditacije i afirmacije. Ali se ne želim ni tih par dana PMS-a osjećati loše, želim se uvek osjećati dobro, što je fantastično. Pa molim te neki savjet kako pobediti taj PMS, kako ti izlaziš na kraj sa njim, ako ga imaš. Srdačan pozdrav. E, pošto se trenutno nalazimo, dobro, nije baš PMS, ali okej. Bio je protekla 2 dana. Znači ovako, ja potpuno se osjećam sa tobom. Ja ujedam, grizem vrata, drvo, bacam stvari, znači strašno, to su strašne eksplozije i moje raspoloženje varira, znači gore-dole, znači to je ludilo. Takve me emocije spopadnu. Ne znam, Ivan nešto kaže, ono totalno bezazleno, ja to protumačim, ono, uludilo, znači gubim se, odmah se ljutim, plačem, evo baš, Kala, pa nemoj me toliko prekidati, šta ti je, hajde mesto tamo. Čula je da je došla Leci, pa sada lauči. Mesto. Znači, to li, baš se juče desilo nešto da, nešto nam trebalo da idem s Leci, nešto smo se dogovorili da odemo do grada, do Vulkana, tražimo neki novčanik, šta znam, i sad ja se tu spremam i već onako sam nervozna u vezi 100 stvari i znate onaj osjećaj onako kad ste već vam je sve onako i onako otvorite orman i ono ne možete ušte da nađete šta da obučete i to onako kao ono šlag na torti, znači ono već jednostavno samo mi dođe da plačem jer mi sad u tom trenutku ne vidim ništa ispred sebe, sve me nervira, sve mi je ono down, treba da žurim, treba da idem sad, ona me čeka, frka, boli me stomak, u stvari ne boli me još uvijek, ali onako osjećam da sam sva pred stanje i psihički, ne znam, totalno, znači uzbuđenje, emocije, sve.
I ne znam šta sam ja otišla do kuhinje, Ivan tu i sad on do mene utreši, jel, znači skroz potpuno dobronamerno, mi kaže kao ba daj, ajde be, život je super, treba budeš srećna, vidiš kako nam je lepo, ovo ono. Znači, nastradao je od mene, posle mi je bilo žao što sam tako odreagovala burno, ali potpuno mene razume, znam da sam luda tad i ne shvatam to ništa lično. Naravno, ne opravdavam to, ali prosto meni se to apsolutno dešava. Znači, i osjećam, nekada mi nije tako sad konkretno da sad idem samo i dedem se šta znam, nekad me to, nekada se to ogleda u nekoj, recimo u nekoj depresiji, znači onako, skroz nekako onako budem u nekom, nije depresija, ja nisam ja baš za depresiju, nego onako kao neko melanholično stanje, ono kao tako sve mi nekako tužnjikavo, sve mi nekako, nemam pojma, izgleda malo onako sivo, sve mi nekako, i prosto što ti kažeš istina, znači, šta god sad da kažem, neke afirmacije ili bilo šta, prosto nekako ne može toliko da me, nije mi dovoljno da bi me podiglo. I potpuno te razumem. E, šta je ono šta ja radim? Ja se trudim da od tih par dana, evo sad dok ti pričam, znači stomak me rastura. Ja se trudim da od tih par dana, znači koliko mi traje cijel taj period, koliko god mogu sebe ne opterećujem i ne stavim sebi pritisak. Što se tiče nekih poslova, zadataka, nešto što treba da obavim, neke moje odgovornosti koje su na meni. Znači, potpuno to nekako tih par dana jednostavno samo ovako sklonim. Što je vrlo teško za mene bilo i sad onako imam, jel, dosta otpora u vezi toga, zato što prosto ja čim nešto ne radim, odmah se osjećam loše, odmah nekako sam nervozna, taj pritisak, žuri. E, znači, to treba naučiti. To je ta, ono, primjerim potpuno jednu ljubav prema sebi, znači ono, totalno se trudim da sebi ugađam, znači da legnem, da se ušuškam, da gledam na tabletu, znači nešto što meni, neki moj film ili seriju, nešto što meni prija, da slušam audio knjigu koja mi prija, da slušam muziku, kupim sebi sok, kako se zove, da, kupim sebi sok, kupim sebi neku hranu, nije bitno šta god, znači nešto što mi, što znam da meni podiže raspoloženje. Znači, potpuno ugađam sebi na neke, na sve načine. Znači, fizički, mentalno, duhovno, spiritualno, kako god. Ali ono što je najbitnije u svemu tome, jeste to da onako sebi pustim mozak na pašu. Znači, da prekinem taj neki pritisak kao, joj, treba sad da se osjećam dobro, daj da se raspoložim, ajde, ne znam, ovo, radi ovu afirmaciju, kaži ovo, misli ovo, ne. Znači, skroz nekako i taj čak pritisak sklonim sa sebe, znači, i pritisak ono da radim neke svoje zadatke i obaveze i poslove, a i pritisak to da sad moram, ono, kao da budem ultra pozitivna i šta znam. Znači, totalno onako se opustim. To je ključna reč. Znači, eto, to je ono što ja mogu da ti posavjetujem kako ja radim i kako mi to sve, ono, na kraju bukvalno se radujem, ono, da čekam da dobijem, a sad, ono, kao, vrijeme za odmor. Znači, totalno ispadne pozitivno od toga svega. Jer stvarno, u današnje vrijeme, ono, žurimo, vrvamo, znači, znam kako, 1000 obaveza i prosto mi to čujemo na jedno uvo, na drugo nam izađe kao, da, treba odvojiti vrijeme za sebe, aha, da, ali čekaj, još samo ovo, čekaj, još samo odvori, čekaj, još samo odvori, znači, znam ja kakvi smo mi ljudi. Tako da, baš u tom trenutku ti je super, znači, da napraviš tu foru za sebe, da jednostavno odvojiš to jedno vrijeme i to bude ono holy grail, znači, ono, potpuna svetinja samo za tebe, kraljicu, princezu, univerzuma i da jednostavno uživaš, da jednostavno daš sebi taj odmor jer je to vrijeme, znači, ono, provedeš, ja za to vrijeme, znači, jel, ono, koliko mogu, koliko mi se to radi, bukvalno pišem tako neke stvari, neke ideje, pišem neke misli svoje, znači skroz nekako se posvetim sebi, udovoljavam sebi. I šta god da mi onako krene, ono, znaš, ono pritisak kao, jo, treba ovo raditi, jo, a šta ako, jo, ne, znači, bukvalno se stopiram. I i trudim se da skroz sebe oslobodim, ono, kao bilo kakvog fizičkog, mentalnog napora. Znači, vrijeme za opuštanje. I, ono, eto, ja mislim da na taj način prosto ćeš sebi dati, svom telu ćeš dati onako prostora da to sve, ono,
uradi šta ima da uradi, da se dobro osjećaš, znači naravno koliko god si u mogućnosti, znači ako moraš da ideš negde na posao, moraš ići na posao, normalno, ali dok, kad se vratiš kući i pre nego što odeš i na poslu, trudi se da sebi skroz, znači oslobodiš sebe svih obaveza i svih pritisaka koje imaš inače, i da sebi udovoljavaš, obraduj sebe, kupi sebi neku sitnicu, zabavi se s nečim, znači pogledaj neki film ili šta znam šta tebe zabavlja. Eto, to je ono što imam da ti kažem i baš mi je ovaj tvoj mail došao danas, znači u pravom trenutku. Ja sad, znači, idem da uskočim nazad u krevet, da se ušuškam i da ovaj, mi prođe ovaj period. Ljubim vas puno, sve, pozdrav za tebe, ne spominjem nikakva imena, jel, da se ne otkriva i tako to, identitet. Ove, pratite me, znači ovo je moj novi kanal, subscribeite se ako niste, da biste bili u toku, ovde znači, postujem videe samo na, gde odgovaram na vaše pitanje, znači ono što mi šaljete na forum, na YouTube, privatnu poruku i na mail, znači ovde odgovaram. Tako da ove, pratite me, gledajte me na mom glavnom kanalu, naravno. I ove, dođite na Face, na Google+, na Twitter, dođite na sajt, sajt je slobodan, ništa se ne plaća, besplatno možete da čitate. I to je to, ljubim vas puno sve i vidimo se. Ćao!